Мне от гарца. Да-да, ты себе посрадик. Друже, сколько себе ципа будет, а то? Самое, да. Два, поднялась. Забрал все. Изволь, можешь почать. Хвала. Значит, три, четыре. А добро, что не идет добро, я се изменяю. Запекло. Kako sada brojim? Ako pohvališ, nema već, opet ćemo sada. Što, samo to licko? Pa malo šolja. A malo šolja, da. Koliko je bilo? Znači, pola se sipo. Da. Jo. Ti mora si mnogo sladak. Zar se ne primećuje? Znaš, to je malo ovo što ne radi kako treba. Da, to je druga stvar. I sada... To je znak da smo uspeli. Znači da repetiraš. Proba. Ajde sad srkni da vidimo možeš li preživeti. Mora se istapi šećer, pojete da sam sjedim. Da, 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 Jecko, šta ti kažeš za ovo? Ja sam sipala šećer, ali nisam probala. Aha. Ja još nisam. E, da vidimo. E? Pa dođete na kafu. Dođete na večeru. Ne treba se doda. Ne treba. Bio bi idealan za reklamu. Da. Samo ne znam. Ne, mogu ja da idem u isti koš sa Milanom Dravićem. Da. Pa ne, ti bi reklamirao šećer. Šećerane isključivo. Reklama za dijabetes. Da.